Dugo sam razmišljao da li da ovo uradim. Ovo da sednem ovde, pred kamerom, i da vam u oči sutrašnjeg rođendana, ajde tako da kažem, nije to rođendan. Sutra je 15 godina od kako je počelo da radi. Ajde, bit ću ličan, ova moja muka. Neću da se vraćam u prošlost, u to zašto sam otišao i ko me oterao. 28 godina sam tamo radio, mnogo sam toga ostavio, mnogo je toga tamo upisano u onom pedinom almanahu. Prvi dnevnik, prvi kontakt program, prvo uključenje slušalca, prvi jutarnji program i tako dalje. Znam da su tamo dolazili i učili. Evo, bit ću drzak. Od mene i od mojih kolega u Radio Pirotu, svi ovi novinari koji su posle toga napravili dobru televiziju. Dakle, oteran sam u martu ili aprilu 2006. godine. Iste godine, 8. septembra, malo je dan onako, važio je kao dan oslobođenja grada, ali nije bitno. Počeo da radi Radio Sport Plus. Otac od Zorana, od Uroša Mijalkovića, Zoran Mijalković, pošto su me svi znali po vokaciji, po sportu, rekao je da bude Sport Radio. Neko je dodao zašto ne bi bio Sport Plus Radio, jer bit će i drugih tema. I tako je bilo. Počeli smo 8. septembra tamo gore na terasi. Otvaranje predivno. Radilo se kako se radilo. Prolazili smo kroz različite periode. Pokušavali smo da budemo neko ko će vas informisati o svemu. Ne samo o sportu. Mada sam se i dalje zaluđivo i prenosio utakmicu. Možda mi verujete ili ne, ali nemam vikend slobodan od 1978. godine. Ali ja sam kriv, tako sam hteo. Radio Sport Plus je kasnije postao Plus Radio. Otvorili smo mnoge teme, nekima se dopadali, nekima nismo. Jedno vreme su nas kaznili, davali su nam po 40.000 dinara, jer je taj glavni gradski kauboj uticao na Vladana Vasića da mi ne da ono što sam zasluživao. Hteo sam da budem bolji od Radio Pirota i možda jesmo bili bolji. Prolazile su godine, ja nisam verovao, nisam očekivao da će tako brzo da prolaze te godine. Pratio sam život, rodio se portal i krenuli smo dalje. Moj nekakav životni moto uvek je bio da budem tamo gde je važno. Tako sam vaspitavao, učio ove moje. Sonja, Ivana, sada Milan, ranije onaj kome ime neću spominjem, jer je pobegao i izdao nas, a izvukao sam ga iz taksija i doveo ovde da radi. Dakle, od njih sam samo tražio da budu časni, da budu pošteni, da budu istiniti i da rade samo zbog vas i samo za vas. Nisam očekivao, to ću iskreno da vam kažem, da će godine tako brzo da prolaze. Nisam očekivao da ću ući u godine kada već razmišljam o tome kako ću vas skončiti. Imam neku želju da me zapalite, da me stavite u neku flašu i da neću kao Gandhi. Da uzmete u šaku pomalo od Neša Pauna i da negde čuvate. Ali ajde, neću o tome. Dakle, ove godine koje su brzo prolazile, prosto su me
mučile time, jeste, stario sam, ali sam mislio da mogu. Još uvek mogu i jutro sam bio tamo kod onog pružnog prelaza i da ne nabrem. Šta me u ovim godinama na neki način zabrinulo? Zabrinuo me život. Zabrinuo me napad na istinu. Zabrinulo su me moji kolege. Zabrinuo me njihov odnos prema vama. Zabrinulo me to da oni ne podignu glas, da jedno dete izgubi život i da niko ne kaže zašto i kako i šta dalje. Zabrinulo me to što je u ovoj bolnici ili tamo na putu za Niš, što su dva života izgubljena. Niko nije rekao. Da ne nabrajam dalje, svinjska kuga i ne znam šta sve. U posljednje vreme, što mi predstavlja period koji je najponosniji za mene, a to je što ste vi videli gde je svetlo na kraju ovog tunela. Zvone telefoni, zovete me na mobilni, šaljete poruke, zovete Sonju, zovete Ivonu, zovete Bilju. Muka živa. Zove me malo predna žena i plače. Dođite u našu ulicu. Zove me ljudi koji ne primaju platu. Dođite da vidite i da ne nabrajam i to. Šta je problem? Problem je što smo se mi počeli da razlikujemo. Postoji samo jedna istina. A jedna istina je nešto što je naš Bog, naša svetinja. Ukoliko ne govorimo istinu i ukoliko vam ne kažemo to kako je, nas ne treba da bude. Mene tuže ovi. Neću da budem ličan. 6 tužbi je stiglo. Kada se bude ušlo u suštinu toga, to je problem. Nije problem to što sam ja, pa kao idem tamo na suđenja, pored mene neki koji ubijaju, neki koji kradu, neki koji valjaju drogu, i ja. Znam sve o njima i ko su i kakvi su, ali to je njihova stvar. Problem je što su ovi ovde naši, moji, taj Vladan Vasić, koga znam dugo, i svi njegovi, razumeli istinu i život na drugačiji način. Njima više ne valjamo, jer unosimo paniku, a kažemo istinu. Mi ne valjamo, jer smo pitali zašto su umrle bebe, a svi ćute. Mi im ne valjamo zašto se naša Angela utopila, a oni ne smeju da kažu onom, kako se zove, onaj Grčić, ama jednu reč. On je Vladana lupio po ušima i Vladan ćuti. E tu je problem. Problem je u tome što više nemamo ili ne postoji odnos prema istini. Gde je istina i zašto sam ušao i zašto ovu decu ovde učim da se bore za istinu. Gde je istina? E to je suština koja me brine i sa kojom vas sutra zovem na 15 godina ove kuće. 15 godina radosti, tuge, muka, ponosa, ne znam čega sve. Nisam želeo da pišem. Ako imate strpljenja i ako ste stigli do kraja ove priče, hvala vam. Zovite nas i sutra, zovite nas i narednih dana. Ja se neću promeniti. Imam 73 godine i kada me jednog dana ne bude bilo, vi ćete se tek onda pitati a ko je naša Paun i ko će biti naša Paun. Pozdrav ljudi.